Konferencijom za medije u nekoliko gradova u Srbiji počelo je obeležavanje Nedelje ponosa. Tokom osmodnevnog programa održat će se nize debatnih i kulturnih sadržaja, čiji je cilj da se široj javnosti približe život i kultura LGBT zajednice, kaže Ljupka Sibinović iz Centra za razvoj civilnih resursa. Da je ove godine izuzetno važno da nas bude što u većem broju nas ljudi koji podržavamo organizaciju Parade ponosa, jer je bitno dati podršku ljudima da bi oni bili ono što jesu, da bi se osjećali dobro i da prosto svi imamo jednaka prava u ovoj zemlji i da se naravno pravo na okupljanje ispoštuje makar ove godine. Događaj godine, kako ga mnogi nazivaju Pride šetnja, biće održana u nedelju 28. septembra od 12. do 14. sati. Planirano je da povorka krene od zgrade Vlade Srbije u Nemanjinoj ulici do Pionirskog parka kod Skupštine grada Beograda. Bez obzira na bezbednosnu situaciju povodom ovog događaja, predstavnici organizacija civilnog sektora očekuju da šetnja bude makar kao prošlogodišnja. Održavanje Parade ponosa nije formalno uslov evropskih integracija. Ali ajmo da se zapitamo, evo, otvorili smo poglavlja, pregovore o poglavljima 23 i 24. To su osnovna ljudska prava i vladavina prava. Pa šta sad? Mi ćemo da pričamo, da zatvaramo poglavlja, da idemo dalje, da setapujemo naše društvo, a s druge strane, kažemo, nije održavanje Parade ponosa formalan uslov za Evropsku uniju. Očigledno je da su to formulacije koje su pre svega koriste za unutrašnje političke potrebe. Nedelja ponosa se završava u ponedeljak 29. septembra, kada će svi učesnici rezimirati šta se tokom 8 dana dešavalo i radilo u Srbiji po pitanju poboljšanja položaja pripadnika LGBT zajednice.